Ovdje imam 1,5 kg mesa od plećke i prvo ću ga iseći na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Meso sam isekla i dodat ću sol. Na kilogram mesa ide kašičica soli. Ja ću dodati kašičicu i po. Sve ću ovo promešati i ova razmera je jako bitna. Možete staviti više soli, ali nikako manje, jer u slanoj sredini ne razvija se botulizam. U čiste tegle stavit ću po 1 lovorov list. U svaku teglu stavljam po par zrna bibera i tegle ću napuniti sa mesom. I ovako ću napuniti i drugu. Obrisat ću vrh tegle i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i u šerpu stavljam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 4 sata. Tokom kuvanja voda će ispariti, ali vi uvek dodajte vruću vodu jer tegle moraju biti u vodi. I evo nakon 4 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I evo pogledajte kako izgleda, koliko je meso pustilo svoj sok. I kada se tegle ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako tegle mogu stajati do godinu dana i duže. Tegle ću ostaviti da se potpuno ohlade i nakon toga ćemo otvoriti jednu da vidimo kako je ispalo meso. I evo tegle su se ohladile. Od masnoće koje je pustilo meso formirao se gel. Gel je slan i štiti meso od propadanja i botulizma. Da bi sve bilo bezbedno, procenat soli u gelu treba da je 10% i veći. Zato je jako bitno da se ne smanjuje količina soli koja se doda u meso. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Na ovoj tegli središnji deo poklopca nije utonuo, što znači da postupak nije uspeo, i ovakvu teglu držite u frižideru i pojedete u narednih nekoliko dana meso ili odmah. I ja ću otvoriti sad ovu teglu da vidimo kako je ispalo naše meso. I ovako meso možete jesti sa hlebom, uz neki prilog koji vi volite, uz salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, opraću kilogram belog pasulja. Opran pasulj sipam u šerpu. Napunit ću šerpu sa vodom. Sipat ću 2 litre vode na kilogram pasulja. Uključujem šporet i od momenta kada voda poključa kuvat ću pasulj 50 minuta. Duže od toga nemojte kuvati jer želimo da nam zrno pasulja ostane celo. I evo nakon 50 minuta kuvanja kako izgleda pasulj. Nije se raskuvao, zrno je ostalo celo, a pasulj je kuvan. Pasulj ću iz ove vode izvaditi u činiju. Voda u kojoj se kuvao pasulj nam ne treba.
Odvojila sam pasulj i zatim ću u šerpu sipati 2 litre čiste vode. U vodu dodajem 2 lovorova lista, kašičicu bibera u zrnu, 1 supenu kašiku soli, dodajem 3 supene kašike 9% sirćeta i sačekat ću da preliv proključa. Od momenta kada proključa, kuvaću 10 minuta. Preliv se skuvao i zatim ću čiste tegle napuniti sa pasuljem. I tako ćemo napuniti sve tegle. I zatim ću tegle napuniti sa prelivom. I tako ćemo odraditi sve tegle. Prebrisat ću vrh tegle. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam vruću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen pasulj možete koristiti za pripremu raznih supa, salata ili kao prilog. Ovako pripremljene tegle mogu stajati do 2 godine. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam jednu glavicu svežeg kupusa od 1,5 kg i prvo ću je preseći na pola. Zatim ću odstraniti kore. I iseckat ću kupus. I iseckan kupus prebacujem u veću posudu. Zatim ću izrendati 2 šargarepe. Izrendala sam šargarepu i dodat ću sad par zrna bibera. Dodajem 1 lovorov list i sve ću ovo promešati. Kupus stisnite ovako rukama da omekša i da pusti svoj sok. Sa ovako pripremljenim kupusom napunit ću teglu. Ovako malo pritisnete da što više kupusa stane. Sada ću 1 litar hladne vode dodati 1 supenu kašiku soli i promešati. I zatim ću vodu sipati u teglu. Pritisnite ovako sa kašikom da kupus bude pod vodom.
Odozgo na teglu stavljam čistu gazu i gumicu i ovako pripremljen kupus ostavite da stoji na sobnoj temperaturi do 7 dana. Kada će kupus biti gotov i kiseo zavisi do sobne temperature, pa vi proveravajte. U međuvremenu svako jutro skinete gazu, uzmete varjaču i pritisnete ovako skroz kroz kupus do dna da izlazi vazduh. Evo ovako. Gledate opet da kupus bude pod vodom i vratite gazu nazad. Teglu ovako stavite na tanjir, jer usred fermentacije tečnost će izlaziti napolje. Nakon 7 dana teglu držite u frižideru i imat ćete spreman kiseli kupus za salate, za podvarak i za ostala jela. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!